razu to mama dobro, i tata. Ajmo na neko konkretno pitanje. Petre, u tim muzičkim takmičenjima uvek se desi ljubav između sadašnjih takmičara, bivših. Da li misliš da su to zaista prave ljubavi ili ljubavi zarad publiciteta, marketinga? Ja ne znam šta je u glavama mojih kolega. Svaka dobro, moja... ne pipaj nos, poslije ćete on samo veri u crkvu. Da, svaka moja ljubav je iskrena ljubav i ovaj, kako se zove, tu nema laži, nema prevara. Konkretno meni nikad nije bilo bitno, niti mediji. Jeste da jednog pevača, voditelja, ne znam, rekenku, to čini i popularnim. Interesantnim, da. A pogotovo neke skandalozne stvari. Kad sam ja u pitanju, izgleda sam pogrešio emisiju, jer ja nemam stvarno ništa skandalozno toliko. Ne, pa vam posliješ ti kažeš da nemoš, to mi pitanje. Niti sam, opet kažem ovom u tom fazonu, kad su u pitanju moje ljubavi, da, a da li postoji nešto namešteno, pa verovatno da. A koliko ti je pomogla veza sa Ivanom, recimo, medijski? Pa meni uopšte. Meni Ivana znači kao čovjek, kao prijatelj, kao žena koja je trenutno... Dobro, okej, desila se ljubav, pa recimo koliko se desila i ovaj medijska pažnja? Pa evo, ti si nam živ dokaz koliko se nas puta i ti zvao i kad čuješ nešto interesantno, pa se mi ne javimo, nego eto, ne možemo ili nismo li toliko eto, zagriženi za to. A skoro ste je raskidali, zbog čega? Pa dobro, znaš kad se... Da bi ko se opet pisalo malo više. Nije, oni se baš vole. Ko se voli, taj si svađan, tako, to je normalno. Postoje te neke male svađice, ali ništa ozbiljno. Šta ne trpiš ti kod nje, ona kod tebe, ono prljave gaće, čarape, ti kod nje? Pa vidi, ima puno toga. Ima puno veša. Da, mi smo, da kažem tako, izreli i odrasli, tako da... Ne možeš sada menjaš neke navike zbog nekoga, ali i treba. Jel ste ljubomorni jedno na drugo, izlazite plavi i ovaj stana? Ne, toliko nas nema. Trudimo se da se bude kako treba. Vlada tuče inače svoju, da?